Dragi prijatelji, veliki pozdrav iz Londona. Ja ću u ovom videu da vam pričam o situaciji u Londonu za vreme ovo čudno kada koronavirus vlada svuda u svetu i u svakoj državi je vanredno stanje. I imam u ovom videu ljude sa kojima ću da pričam iz Nemačke, Holandije, Amerike, Kanade i iz mnogih zemalja koje sam uspela da skupim u kontakta, mnoge ljude imam, tako da ako mnogi žele koji žive u drugim zemljama sveta koje nisam kontaktirala, žele da se čuju sa mnom i da pričaju o situaciji o koronavirusu u nekom drugom videu, mogu da mi se jave i možemo da pričamo o tome. A sada ćemo da čujemo našu prijateljicu koja živi u Amsterdamu, u stvari blizu Amsterdama, u Holandiji. Ej, evo moja prijateljica Lana koja živi u Amsterdamu u Holandiji, reći nam kako je situacija u Amsterdamu sada, kako ona živi, kako žive uopšte Holanđani i kako se snalaze u ovoj situaciji. Lana, dobrodošla u moj video, kako si ti i kako živite vi sada u ova čudna vremena? Zdravo Luna, hvala što zoveš. Evo kako da ti kažem, ovde kod nas je opasna situacija. Radnje su prazne, svi su počeli nešto kao hrčci da kupuju sve živo, najviše, mislim, nema ništa maltene. Ja sam na vreme naručila, recimo, preko interneta da mi donesu za sledećih 10 dana da imam bar u kući. Zatvorila sam se, tako da neću da izlazim za 10 dana. Ja sam inače profesor klavira, tako da kod mene dolaze studenti, po ceo dan imam, po 8 sati dnevno radim, tako da tu dolaze roditelji, naravno, deca, nikad se ne zna ko šta donosi, jel? Tako da sad su, škole nisu zatvorili, to je malo veći problem, sve su drugo zatvorili, nema nikakvih javnih okupljenja, pa nema koncerata, nema fudbala, nema bioskopa, svi skupovi do 100 ljudi su zabranjeni. Možda kao jedino svadbe i ovi, kako se zove, te svečanosti kao? Ma da, i naravno jedino, mislim, sve je zatvoreno otprilike sad. A kaži mi, molim te, zašto škole nisu zatvorene ako je zatvoreno okupljanje? To mi je baš čudno. Jeste, i nama je svima čudno, svi se bune, zato što kao deca neće umreti od toga, kao oni malo dobiju, kod njih to nije strašno, ali to za sad, mislim, ne važi, pošto su videli da i oni koji nisu zaraženi isto prenose. Da. Tako da, u stvari, besmisleno. Ali ja sam se zatvorila, kažem, sad ću držim časove klavira preko Skype-a. E, to sam htjela da ti pitam, kako si rješila taj problem? Pa znaš šta, u Americi sam videla da to već dugo rade, ja nemam potrebe, ja imam toliko tu đaka iz okoline, jer sam jedini nastavnik klavira na recimo 10 km uokolo, tako da svi dolaze u Holandiji, naravno, biciklom, deca sama dolaze koji put, neki se dovezu sa roditeljima. Tako da ja nemam problem da sad ja moram da tražim časove i da dajem časove preko interneta. Ali evo, juče sam probala. Mislim, jedino je sa malom decom problem koji recimo ne znaju baš da se uključe ili da kameru ne znaju da pokažu na dirke klavira i tako, što ja treba da vidim. Sa odraslima i da prima, odlično, mislim, tako da vidjet ćemo. Dobro, na koliko misliš da je vreme, na koliko vremenski je to sve sada prekinuto, u stvari ta situacija? Da, za sada su rekli do 31. marta, mada gledajući na Kinu i na ovo u Italiji, mislim da može i po 2 meseca da traje. Da. Ovdje recimo u Engleskoj se očekuje taj peak time, kažu, tek u junu mesecu, maju i junu, pa i kasnije do oktobra, tako kažu ovdje. Ovdje ništa nisu zatvorili. Međutim, kaži mi kakva je situacija sa hranom, da li su ljudi sve to iskupovali, kako ti kupuješ i tako? Jeste, ja sam kao naručila preko interneta i sad imam za sljedećih 10 dana sve u kući. Vidjet ćemo, mislim, kažu da ne treba da se kupuje više nego ono što ti treba. Mada, recimo, što su zabranili, su recimo da se plaća novcem. Da. Nego da se samo karticom plaća, što isto besmisleno,
opet moraš da ututkaš onaj broj. Da, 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 da. Plaćaš i tako, mislim, ne znam, vidjet ćemo. A znaš zašto? Kažu da telefon mobilni, koji se nosi svuda, nosimo sa sobom, najviše ima, možda prenese virus, i kažu novčanice da su najprljavije jer idu od ruke do ruke, i zbog toga ovdje nije to zabranjeno, ali je rečeno da se izbjegava plaćanje novcem. Jeste, pa da, i ovdje ne mogu da zabrane ništa, u stvari imaš ljudi koji neće ništa da im se kaže, naravno, i ne slušaju ništa, znaš, ako malo tako misle površno. Ali sad radimo, mislim, takve situacije. Evo, ja sam 35 godina u Holandiji, nikad nisam doživjela ovako nešto. Nema, mislim, čim oni zatvori i ekonomiju, da, i sve moguće škole i sve skupove, pa to je, mislim, potpuno van onog što mi poznajemo. Da, što tačno, tačno. A kaži mi ti, prosto, da li se plašiš? Pa, mislim, ne plašim, mislim, ako me strefi, strefi me, šta da radim. Mada ne bih voljela da me strefi, naravno. Da, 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 da. Pazim se, eto, sad vidjet ćemo. Ne izlaziš iz kuće, jel da? Sad sam se zaključala, ne idem nikom da mi uđe. Oni samo što donesu nešto na vrata, što, jel, sve možemo ovdje na naručimo preko interneta. Da, da, da. To je u stvari vrlo dobro, ali rekli su da nećemo ostati bez hrane. A da li je, šta je sa prevozom, recimo avionski saobraćaj, zatvorene granice i to? Pa, za neke, ja ne znam, za Ameriku sad svi, niko ne sme da ide. Jedino Amerikanci imaju pravo da se vrate, ali moraju da plate neke, ne znam, karte od 2000 evra. Da, da. Da vrate u jednom pravcu kući, ekstra nekim avionom. Ne znam, vidjet ćemo, sve je zatvoreno. Znate, ta granice su ovdje u Evropi otvorene, svi mogu da idu levo, desno, da se šetaju, da, ne znam, i izbjeglice, i ko zna šta ovdje sve ima, šta da, sve da, da. Tako da, ne znam, malo mi je to, ja više volim kad zatvore sve granice, pa sva zna se ko ulazi i izlazi iz da, sebe. Da, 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 da. Eto, mislim, u tom smislu je Engleska upravo dobro uradila. Baš zato što su se odvojili od cele ove bagra ovde. Misliš da je to u redu, a? Kako misliš? Ne, misliš da je u redu to što je Velika Britanija izašla iz Evropske unije, da? Ma, naravno da jeste. Naravno da će se sve normalno mislim, bit će naravno i tržišta i sve to ko što normalno će biti, jedino što oni neće biti zavisni od ovih ovde, mislim, ovi ovde u Europi, ne znam, ja sam uvek rekla, eto, Jugoslavija im je primer. Lepo sve bilo i onda se sve posvađalo i sve se rasturilo i sve se, eto, rekao, tako će sad za 20 godina biti i ovde, i evo, tačno prošlo 20 godina od kad su uveli i euro i napravili sve bez granica. Mislim, jedna moja koleginica prekjuče priča sa mnom, ja kažem, se plašiš, pitam ja nju, mlada je, ima malo dete. Kaže, ma ne plašim se, šta me briga, to je sve urađeno zbog Brexita. Mislim, ja se zgranula, prvi put u životu sam čula da neko rekao, sad Englezi možda znaju nešto više što mi ne znamo, kakve veze ima Brexit sa tim. A mnoge zavere postoje, znaš, ono, teorije zavere, šta se desilo, šta je ovo, da li je korona izmišljena, da li je politička, da li je ovo, ono. Da, poznato mi je sve to, ali ne verujem da je politički nemoguće da to neko napravi na ovaj način. Mislim, ovo je neviđena stvarno situacija, ali dobro. I nadam se da ćemo preživjeti. Ja nisam toliko matura još, ja imam 63, ali vidim da ovi od preko 75 godina, oni, boga mi, jedan po jedan padaju na ulicama. Da, da, zato što već imaju neku bolest. Ma da, zato naravno oni su brže uhvate sve. Da li se viđaš sa našim ljudima, da li ima naših ljudi puno u Holandiji? Ima puno Bosanaca, ima, ne znam, ja se ne družim, pravo ti kažem, jer ne znam, nisam u okolini, pre kad sam došla, pre 35 godina, bilo tu nekih tih i tamo, pa su sve posvađani. Te ova
neće priča sa onom Hrvaticom, Hrvatica neće sa Slovenkom, Slovenka neće priča sa Bosankom. Ja sam se iz... ne mogu. Pravno, da, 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 da. Ne družim se više sa njima. Jer ja govorim holandski kao da sam Holanđanka. Tako da oni mene ni ne razlikuju i ponosom. Pa ja znam, nemam ti nikad. Si već, Lana, dugo u Holandiji i nadam se da ćemo da se vidimo uskoro. I ja bih volila da dođem jer tamo će biti Eurovizija. Jel tako? O, da, da, da. Pitanje je da li će biti. Pitanje je da li će biti, već razgovaraju ako ovo nastavi ovako da će stvarno da je prebace recimo na septembar. I verujem da hoće, zato što sam ja gledala da kupim kartu jer će biti u Rotterdamu, jel tako? Negde u maju mesecu ja sam gledala da kupim kartu, međutim verovatno neće biti i da će to sve biti odloženo jer se očekuje da ovaj virus potraje. Da, da. A karte su inako za festival Euroviziju sve rasprodate. Mislim, naravno imaju VIP karte koji može da se možda dele ili neko će dobije. Mislim, ovi normalni ljudi što su tu hteli da kupe, ne može. Sve je to već rasprodato. Rasprodato, pa da. Dobro, želiš li da pozdraviš negde nekog u svetu, u Srbiji, u Americi ili bilo gde? Može, sve vas pozdravljam divno i želim svima da budu zdravi i da se čuvaju i da stvarno rade sve kako im se kaže, da se ne prave mnogo pametni. Da, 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 da. Jer vidiš ti, u Italiji se desilo stvarno katastrofa, zato što ljudi nisu slušali uopšte, oni nisu mogli da zamisle da budu u karantinu. Ma ne, ma strašno, mislim, Italija je stvarno sad, mislim, nadamo se da će da se to brzo reši, ali koliko će to brzo biti, ne zna se, jel? Da. Ma ništa, preživet ćemo. Preživet ćemo. Hvala ti najlepše i veliki pozdrav za tebe u Holandiji, u Amsterdamu i za sve naše ljude u svetu. I naravno da ćemo preživeti kao što smo mnogo toga preživeli, međutim ovo je stvarno nešto posebno, kao što si rekla, što nikada nije bilo. Nikada nije bilo, tačno. Hvala Dušice što si zvala i pozdravljam naravno sve na tvom kanalu i želim i tebi da ostaneš zdrava i čućemo se. Čućemo se, hvala najljepše, veliki pozdrav. Veliki pozdrav, čao, čao.